Tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta Udruženje građana Ternipe organizuje koncert Romi svome gradu koji javnosti predstavlja vrednosti romske kulture i tradicije u cilju podizanja svesti o nacionalnom identitetu Roma. Ove godine organizator manifestacije koncert je posvetio jednom od najvećih romskih umetnika Šabanu Bajramoviću. Prvom velikanu, onako svetskom muzičkom velikanu Šabanu Bajramoviću koji nam je prosto bio tu u komšiluku iz Niša, ali eto, nažalost, posle njegove smrti je prosto počela njegova slava. Mnogi ne znaju njegove pesme, mnogi ne znaju šta je on u stvari. Kada to kažem mnogi, mislim na decu, na omladinu, opravo su oni ti koji treba da prenose romsku kulturu, identitet, jer bez identiteta, narod bez identiteta nije ni narod, tako da nešto što je ključno, to je treba da se ponese i očuva. Kulturni program obuhvatio je promociju romskog folklora, muzike, nošnje i predstavljanje mladih i talentovanih Roma. Što se tiče folklornog ansambla Zaječar, on postoji nešto više od godinu i po dana. I folklorni ansambar je, pa slobodno, bez neke lažne skromosti, mogu da kažem, trenutno jedan, ako nije od najboljih, možda i sam najbolji kut koji postoji. Prosto predstavljamo Srbiju na najbolji mogući način, kroz igru, ples, glumu. Pa važno nam je zato što se na svakoj manifestaciji na kojoj učestvuje i naši ostalo romsko udruženja stiču nova poznanstva, sklapaju se dogovori i pregovori oko novih projekata i saradnje. Naše udruženje se predstavlja prvi put sa dve koreografije koje smo uvežbali za nekih 5 dana. Prva koreografija uča Šabanu Bajramoviću Koji si gola Roma, u prevodu Ko su ovi Romi, i druga koreografija je Hello Kitty. Predstavnik romske zajednice u Nacionalnom savetu Roma ističe da se tokom dekade u pojedinim segmentima poboljšao položaj Roma u Srbiji. Zapravo, gde najviše ima pomaka tokom dekade i tokom inkluzije jeste zapravo u domenu obrazovanja. Čini mi se da smo tu najviše napravili uspeha i prosto od uvođenja pedagoških asistenata mi sada imamo jako lepu i obrazovanu decu, imamo fakultetski svršene učenike, imamo studente, imamo sada veliki broj procenta završenih srednjih škola. Prosto mislim da smo u tom domenu najbolji. Nažalost, gde ima najviše problema jeste u domenu zapošljavanja i tu čini mi se i dalje nekako nema dobrog pomaka. Pored ansambla Grada domaćina, Udruženja građana Ternipe, publici su se predstavili folklorni ansambli Zaječara, Bora, Bele Palanke, Niša i Babušnice.